Sada ću vam govoriti o jednom velikom skulptoru, velikom vajaru. To je Nandor Glid. On nije više živ. Njegove skulpture, velike skulpture, nalaze se svuda u svetu. Pored toga, poznata je ona, poznata njegova skulptura iz Dahaua. Prototip te skulpture je ovih dana odnesen da se pridruži muzeju u Dahau. Ja sam tom prilikom otišla u njegovu porodicu, kod njegove supruge Gordane, kod njegovih sinova, Gabriela i Daniela, da ih vidim, da sa njima porazgovaram, jer su opremili tu skulpturu, taj prototip su opremili da ode. Dahau. Kao ličnost, njegova prošlost. Takav je bio Nandor, njemu je apsolutno bilo nevažno šta se priča o njemu. Niti je imao ozbiljnog kataloga za vreme života. A imao je. Dakle, najznačajnije delo zaista jeste spomenik u Dahau, u memorialnom centru Dahau, gde je pobedio na međunarodnom konkursu. I ta skulptura je čak u jednoj anketi svrstana u 100 najboljih skulptura napravljenih od praistorije do danas, dakle, proteklih 10.000 godina. Ali eto, njemu zaista nije bila važna u tom smislu slava, već taj njegov poriv da radi i da zaista ostavi za sebe nekoliko izvanredno značajnih dela. Pomenuti Dachau, pre toga u Mauthausenu, u memorialnom centru Yad Vashem u Jerusalimu, u Solunu, spomenik jevrijskim žrtvama, puno na području sadašnje Srbije i bivše Jugoslavije. Neki su u vihorima ovih ratova tokom 90-ih i uništeni. Pristupajući radu na ovom spomeniku za Dachau, imao sam jedno strahopoštovanje prema jednom svom idolu Henry Mooreu, koji je negde izjavio da ne veruje da se na ovu temu može napraviti nešto značajno, da je to nemoguće izraziti umetničkim sredstvima tu strašnu, taj strašan košmar. A ovde držim monografiju koju je uradila o Nandoru Glidu Irina Subotić. Međutim, nije moglo da stane sve baš unutra i zato vi mene vodite u vaš porodični depo, u podrum gde se nalaze... Još neka malobrojna dela Nandorova. Koje do sada nisu viđene? Viđena su neka, ali neka i nisu, zato što su u vosku i u takvom su stanju da ne mogu da istrpe, da kažem, visoke temperature, tako da smo ih sklonili. Da idemo da ih pogledamo. Ovi dana utovarena je skulptura koja treba da ide za Dachau, da se pridruži i drugim skulpturama Nandora Glida koje se tamo već nalaze. Ovde u depou, u njegovoj kući, imamo mogućnost da vidimo one skulpture koje neće otići nigde. Dakle, ovde možete vidjeti skulpturu Nandorovu, koja je prva skulptura za Dachau, po kojoj je izrađen spomenik, kao i deo reljefa koji se nalazi u Dachau, koji je inače izvodila Ana Bešlić-Vajar. Nešto više od mesec dana, direktorka memorialnog centra Dachau, dr. Gabriela Hammermann i glavna kustoskinja iz memorialnog centra dr. Andrea Riedl su bili ovde kod nas.
želeći da nas upoznaju sa njihovom željom da u septembru mesecu iduće godine na praktično 50-godišnjicu objavljivanja da je Nandor Glid dobio nagradu i izvođenje spomenika u Dahau, da će praviti izložbu o njemu i o njegovom radu u Memorialnom centru Dahau. A kako smo mi imali jednu veoma značajnu njegovu skulpturu, to je model po kome spomenik u Dahau, koji je inače 16 metara, model je veličine 4 metra. Nažalost, bio je u bašti, a bio je od gipsa. Čuvali smo ga koliko smo mogli. Počeo je polako da propada. Vi vaš brat ste ga popravljali ovih dana i opremali. Mi smo ponudili Dahau, Memorialnom centru Dahau, donaciju. Praktično besplatno smo im ustupili taj model da pokušamo da ga spasimo. Mi jesmo pokušavali tu skulpturu koja je zaista izvanredna da ponudimo nekim relevantnim ustanovama ovde u Srbiji, ali u ovom vremenu nedostatka novca, a bilo je potrebno da se ta skulptura odlije u bronzu da bi mogla da stoji eventualno nekom negde napolju. Nije jednostavno bilo moguće dobiti, da kažem, neki pozitivan odgovor. Udala sam se iz velike ljubavi. On je jedinstven čovjek, ne zato što je to moj suprug. Kad je dobio tu prvu nagradu, on je dobio telegram, gospodin van der Auer je rekao da je on obeležio vreme, pokazuje prošlost, sadašnjost i budućnost. Što smo mi jako bili onako zapanjeni i rekli smo kako je moguće da dobije takav telegram. I onda smo svi, ja i on smo onako pričali, pa ja kažem, pa znaš šta, pa ratovi u stvari jeste. Ti si obeležio i prošlost i sada ratuje se i za budućnost. A on je rekao, pa ja nisam bio u logoru, pa kažem, nisi, ali si ti osetio patnju tih ljudi koji su proveli u logoru. Nandorovog atelija fizički nema, a opet ga i ima. Na istom smo mestu gde je Nandor stvarao, samo što je taj prostor pre nekoliko godina podeljen na dva dela. Dakle, jedan deo Nandorovog atelija postoje moje atelje i atelje moje supruge. A drugi deo atelja je postao atelje moga brata Gabriela. Sve nekako završeno, otišlo. Pa jeste, evo Nandor čak i u svom rodnom gradu Subotici, dakle, on je ponudio da sva njegova dela budu zaveštana Subotici, ukoliko Subotica napravi legat, da to ima gde da stoji, da se vidi. Međutim, nije bilo prilike za to.